Ukoliko koristite neki od pametnih uređaja tipa mobilni telefon ili tablet, a čuli ste ili znate da postoji neki uređaj pomoću kojeg možete da povežete svoj telefon sa televizorom, nebitno li se radi o starom ili novom televizoru, onda ostanite samo narednih nekoliko minuta, subscribeujte ovaj YouTube kanal i ajde da pričamo malo više o Google Chromecastu, šta je to i kako se povezuje, detaljno ću vam ispričati. Ovaj uređaj je prvenstveno namijenjen dvema kategorijama ljudi. Oni koji malo slabije se razumiju u tehniku, čuli su da postoji nešto što mogu da koriste tako da povežu svoj televizor sa telefonom i da pomoću telefona kontrolišu sav televizor. Gledaju filmove, gledaju slike, puštaju muziku i štošta toga, YouTube, igraju igrice i sve ostalo. A druga kategorija ljudi su oni koji znaju šta je Chromecast, ali nisu sigurni kako mogu da povežu sam Chromecast sa svojim televizorom. Ostanite sa mnom, pokazat ću vam na veoma jednostavan način kako se povezuje sam Chromecast na vaš televizor. Prvo iz kutije, šta se dobije u samoj kutiji samog Chromecasta, to je punjač, Chromecast i USB kabel. Šta vam je potrebno da povežete sam uređaj sa televizorom? Prvenstveno na vašem televizoru mora da imate HDMI ulaz. Znači, ulaz za HDMI mora da imate u svom televizoru. Drugu stvar koju mora da imate, to je jedna slobodna utičnica za struju. Kako se povezuje? Veoma jednostavno ću vam pokazati. Postoje dva načina. Prvi način je da USB ulaz uštekate u sam punjač i ovo ide u struju. Ne mora, ukoliko imate u svom televizoru USB ulaz. Znači, pogledajte da li imate u svom televizoru jedan od ovih ulaza. Znači, kad se odlučite da li ćete da povežete pomoću USB-a ili pomoću struje u svoj televizor, drugi kraj kabla ćemo uštekati u Chromecast. Veoma jednostavno. I HDMI ulaz ide u televizor, USB ulaz ide u televizor ili u punjač, a punjač ide u struju. Zašto nam prvenstveno služi Chromecast? Rekao sam, pomoću njega možemo da povežemo pametni telefon ili tablet sa našim, nebitno li starim ili novim televizorom. Preko njega možemo da gledamo Netflix, slušamo muziku, recimo Spotify, možemo da gledamo YouTube, možemo da igramo igrice i možemo da jednostavno pošaljemo ceo sadržaj ekrana na sam televizor. Šta to znači? Znači da sve ono što vidimo na samom ekranu našeg telefona ili tableta možemo da vidimo na samom televizoru jednim klikom. Veoma jednostavno, pokazat ću vam kasnije kako se radi. Ajde da povežemo Chromecast sa televizorom i da vam objasnim samo aplikaciju za povezivanje samog telefona. Pre toga, nadam se da ste pogledali moje prethodne videe vezane za sam Chromecast, jer one će vam pomoći također mnogo, ali u kombinaciji s ovim videom na mnogo... I evo, ajde krenemo na posao. Evo, ja sam povezao svoj Chromecast sa svojim punjačem i pokušat ću da ga priključim na sam televizor. Naravno, pozadi moramo da nađemo jedan slobodan HDMI ulaz i moramo da se odlučimo da li ćemo da ga uključimo u struju ili ćemo da uključimo USB. Meni je kabel suviše kratak, tako da ću ga ja uključiti u USB ulaz na samom televizoru. Kada ga uključim u USB ulaz, dobit ćemo otprilike ovakav ekran. To je ukoliko smo koristili pre neki od Google servisa. Znači, ovo je taj ekran kako bi trebalo da izgleda, a ukoliko ne, dobit ćemo drugačiji ekran. Sljedeće što ćemo da uradimo, to je da skinemo aplikaciju koja se zove Google Home. Znači, u pretraživač, u svojoj prodavnici aplikacija Google, ukucat ćemo Google Home i idemo na pretragu. Nakon što smo dobili samu aplikaciju i instalirali, idemo na opciju
open ili otvori i naš ekran, ukoliko nismo koristili neki od servisa, na televizoru će izgledati kao što vidite u pozadini. Startovat ćemo samo aplikaciju, izabrat ćemo naš Google nalog na koji smo se prijavili na sam telefon i idemo dole na, kao što ste vidjeli, Next i samo klik ćemo na Next. Dozvolit ćemo lokaciju da nam vidi Google, samo kad koristimo aplikaciju. On će sad pokušati da pretraži uređaje koje se nalazi u njegovoj neposrednoj blizini i čim dobijemo signal dole, kliknemo na njega i televizor, vidimo u pozadini radi nešto, odnosno registruje sam telefon, odnosno sam uređaj da nešto želi da se priključi na samu Chromecast koju smo uključili pozadi. Evo, dobit ćemo ovaj kod na samom televizoru i isti kod mora da bude na samom telefonu. U našem slučaju jeste isti kod i idemo na Yes, idemo na aplikaciju, povežemo sam Chromecast na mrežu koju želimo da imamo, odnosno na Wi-Fi mrežu koju imamo u kući. Znači mora da bude telefon povezan i moramo da pokažemo Google Chromecastu na koju mrežu želimo da ga povežemo. Znači ista mreža mora biti, ukoliko traži password, mora da ukucate password za Chromecast ili za telefon, nebitno. Znači mora da znate svoj password i mora da znate koju imate Wi-Fi mrežu u kući. Kad se on poveže, kliknemo Yes i to bi otprilike bila sva mudrolija za korišćenje, odnosno za povezivanje sa nekim od naših naloga. Znači samo najbitnije dole da kliknemo Yes, Next i to je ono, se izbacuju neke opcije koje možemo da koristimo kao što je YouTube, kao što je Netflix. Ajde pogledamo ovaj YouTube klik, evo vidimo gore, ovo je ikonica koju uvek dodirnemo ukoliko želimo nešto da šaljemo s telefona na sam televizor. Znači zapamtite ovu gore ikonicu i ona uvek na nju, kad god je vidimo, znači da možemo nešto da šaljemo sa telefona na sam televizor. Evo ja ću vam pokazati još neke opcije na samom telefonu, odnosno možemo da pojačavamo, možemo da utišavamo i šta. Ovako ćemo da ga diskonektujemo sam Chromecast sa samim telefonom. Znači stop casting. I evo, to je naš, mi smo odredili mrežu, znači izabrali smo da bude Bedroom TV, vi jednostavno pratite ovo kako sam ja uradio i evo da vam pokažem kako se povezuje. Evo ja ću otići na moj YouTube kanal koji se nadam da ste subscribe-ovali već, naćemo neki zanimljiv video. Evo recimo, evo moju pesmu, moju obradu Željkove pesme i naćemo onu ikonicu što sam pokazao, dodirnemo nju na vrhu i momentalno možemo da streamujemo, odnosno da šaljemo video sa telefona na sam televizor. Nadam se da ste pogledali ovu pesmu. Komentarište koliko vam se sviđa, koliko ne. Ajde da stopiramo gledanje ovog videa. Da uradimo mali trening, stop casting i to je to. Znači veoma jednostavno. Ajde da vam pokažem još nešto veoma zanimljivo. Ajde da vam pokažem kako se šalje sam sadržaj ekrana na sam televizor. Evo vidimo dole ovu opciju. Kliknemo na nju. Ovo je da pojačamo ili da utišamo odmah. Evo vidimo otprilike već da imamo sam ekran telefona na samom ekranu televizora, što je veoma zanimljivo. Evo da pokrenut ćemo jednu igricu. Da ne govorim sad koja je igrica, nebitno je. Evo, ostanite narednih par minuta ili preskočite ovo moje igranje nekih možda minut ili koliko već i uživajte malo. Ja u igricu nisam igrao stvarno već dugo vremena, tako da nemam pojma. Jedno sam evo uspio da startujem, ali evo otprilike pogledajte kako otprilike izgleda sama grafika. Znači kontrolišemo samu igricu sa telefona
i radimo, znači momentalno svi, znači nema kašnjenja da kažemo kad igramo neke igrice, pa kad pritiskamo nešto više moramo da gledamo na telefon nego na ekran televizora. U ovom slučaju vrhunski je povezano, znači momentalno, znači nema, možda ima kašnjenja, ali ja ne mogu da primetim koliko je to kašnjenje. Znači ja sam vrhunski zadovoljan, ne kažem sad da ja igram toliko igrica ili da koristim toliko telefon za samo igranje igrice, ja uglavnom koristim za streamovanje YouTube-a ili lakše mi je za pretragu, znači mogu da kucam momentalno na samom telefonu umjesto da na smart televizoru, znate koliko je komplikovano da ukucate nešto ili da koristite tastaturu i sve ostalo, znači veoma jednostavnije da koristite samu aplikaciju za pretragu, recimo YouTube sadržaja, Netflix sadržaja i svega ostaloga. Ukoliko želite vam prikažem, ukoliko razmišljate kupiti televizor, molim vas pišite mi dole u komentarima da li želite da vam pokažem otprilike kako izgleda neki jedan smart televizor. Ja imam Samsung Smart, sad ću otprilike reći, mislim da je model 7400, radi se nije AMOLED, nego je obična LED tehnologija, ali ima HDR10+, i mislim da je vrhunski sadržaj. Ima i tu sad opet neki caka koje mogu da vam pričam ukoliko želite kako da kupujete televizor i na koji televizor da se odlučite, pa ako želite da vam pričam i o tome, ostavite mi dole u komentarima ili jednostavno mi pošaljite poruku, ja ću vam odgovoriti i mislim da je veoma korisno ukoliko želite da saznate nešto malo više. Evo dok ja igram igricu, nadam se da vam je pomoglo ovo što sam vam ispričao do sada. Evo već zaustavite ovu igricu. Pišite mi dalje ukoliko želite nešto da vidite, ukoliko vam nije nešto jasno od ovoga što sam ja priključio. Evo to je, ponovo idemo na YouTube, znači sve radim preko telefona, evo kao što i sami vidite. Streamovat ću ponovo, ja imam sa 2 televizora povezano, tako da vi izaberete koji je televizor, ukoliko imate jedan ne možete pogriješiti, znači to je jedan jedini koji imate. I idemo u povezivanje, izaberemo koji ćemo i to je to. Šta sam još htio da vam pokažem jeste da pokazat ću vam otprilike kako se povezuje Netflix. Evo to je moj Netflix nalog. I jednostavno nađete onu ikonicu koju imate, evo vidite, ona se nalazi ovdje i nju povežemo sa samim televizorom i to je to. Hvala vam na gledanju, nadam se da vam se svidio ovaj video što ste odgledali, subscribeujte moj YouTube kanal, a mi se vidimo veoma uskoro. Hvala i veliki pozdrav!